U današnjem predavanju ćemo se baviti grafikom linearne funkcije, odnosno uvežbavanjem osobina i crtanjem grafika linearne funkcije. Pa idemo odmah na primere da utvrdimo sve ono što smo u prošlom predavanju rekli o grafiku linearne funkcije i njegovim osobinama. Primer 1 glasi: za funkciju f od x jednako a minus 3 puta x plus 2a plus 5 odrediti parametar a, tako da grafik funkcije pod a sadrži tačku b sa koordinatama 3 minus 1, pod b seče y osu u tački čija je ordinata y jednako 5, pod c nula funkcije bude tačka x0 jednako minus 1, pod d bude paralelan grafiku f od x je 7x minus 4 i pod f bude rastući. Krećemo od prvog primera pod a, da grafik naš treba da sadrži tačku b sa koordinatama 3 minus 1. Kako je ovo jedan uređen par tačaka, uvek znate da na prvom mestu mora da bude x koordinata, na drugom y. Znači, x je 3, y je minus 1. I šta još treba reći? Ako neki grafik, ne samo linearne funkcije, nego bilo koje funkcije, sadrži neku tačku, onda koordinate te tačke moraju da zadovoljavaju jednačinu te funkcije. Znači, možemo ih zameniti umesto x i y u jednačini te funkcije i dobit ćemo tačnu jednakost. To ćemo sada iskoristimo. Znači, u funkciju f od x jednako a minus 3 puta x plus 2a plus 5, umesto f od x, odnosno umesto y, zamenit ćemo minus 1, a umesto x zamenit ćemo 3. I dobijamo minus 1 je a minus 3 puta 3 plus 2a plus 5, oslobodimo se ovde zagrade, minus 1 je 3a minus 9 plus 2a plus 5, idemo da saberemo sa desne strane 3a i 2 je 5a, minus 9 plus 5 je minus 4. Znači dobili smo minus 1 je 5a minus 4, poznate na jednu, nepoznate na drugu i rešavanjem dobijemo minus 5a je minus 4 plus 1, odnosno minus 5a je minus 3 i parametar a u prvom slučaju pod a je 3/5. Prelazimo na primer b. Sada naš grafik treba da seče y osu u tački čija je ordinata y jednako 5. Ako seče y osu, rekli smo da onda koordinata x mora da bude 0, znači x je 0, y je 5 i sad to zamenimo u jednačini. Znači umesto y ili f od x, to je isto, pišemo 5, to je jednako a minus 3 puta 0, znači umesto x smo zamenili 0, plus 2a plus 5. 5 je jednako, ovo kad množimo sa nulom je 0, znači samo 2a plus 5. Odatle je minus 2a, 5 minus 5, minus 2 je 0, što znači da je naš koeficijent a ili parametar u primeru pod b jednak 0. Primer pod